Kolega Ranđeloviću, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima, baš tako kao što si rekao, ovde se radi punom parom, iako je to praktično kraj decembra. Uz to ćemo malo i o realizaciji plana za ovu godinu i planovima za narednu sa direktorom Sašom Jovanovićem. Hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vama što ste došli. Da krenemo, ovde odjekuju udarci, zaista se radi punom parom, ništa nije namešteno. Najvažniji projekat ne u ovoj godini, nego, boga mi, posljednje možda i dve, tri decenije, ne znam, od one rekonstrukcije krova. Kako protiče, dokle se stiglo, kako idu radovi? Pa je ovako, ova godina je specifična za sve, pa si muzej sa ovim novim okolnostima morao da uklapa. Ovi radovi su trebali da krenu tokom leta, da javna nabavka bude završena, ali zbog poznate situacije sa koronom u martu, odložena javna nabavka, pa je posle toga bilo i problem oko hidranske mreže, menjali smo deo projekta i nažalost tek negde pre nešto oko mesec dana, možda i manje, su krenuli radovi, ali šta je tu, je bitno je da se radi, da možda ne u potpunosti, ali da će dosta od radova koje smo planirali biti ostvareno. Ono što se ne završi ovoj godini, najvjerovatnije će početkom sledeće godine, i sada je već bilo planirano da se mi preselimo u novu zgradu, ali najvjerovatnije će to negde na proleće biti gotovo. Tako da moramo biti zadovoljni s obzirom na celu situaciju. Vrednost ovih radova, da ponovim, je negde oko 7 miliona i 800.000 dinara. U potpunosti finansira grad Pirot. Izvršena javna nabavka, to je druga faza radova, i ja se nadam da, evo, kažem, malo smo odložili, da na proleće imamo nove prostorije, novu galeriju, sve ono što ide, i da konačno se zaposleni, deo zaposlenih, iseli iz grada Malog Rista i da kuća Malog Rista bude namenjena samo posetiocima koji dođu u muzej. Ne žurimo da iselimo ni vas, ni Milu i ostale zaposlene. Imali ste jedno od najlepših kancelarija, ali sami kažete, ipak treba ovaj objekat sačuvati, a vi ćete dobiti moderne kancelarije, galeriju, još po nešto. Pa da, ono što je galerija, prostor za biblioteku, četiri kancelarije, nove mokre čvorove, radionicu, tako da kažem, mi recimo kod knjige imamo veliki problem, imamo 10.000 naslova, čuvamo ih za sada dobro, ali naša biblioteka treba da bude dostupna ne samo nama, nego i našim sugrađanima i svima koji žele da uzmu neku knjigu da pročitaju, da vide gde se nalazi, da vrati, tako da se nadam da će uslovi rada biti i uslovi poslovanja generalno biti dosta unapređeni izgradnjom ovih prostorija. U odnosu na poslednji dolazak, Denković će pokazati onaj ugao tamo, sad izgleda prelepo, tamo vam je, ajde, da ne kažem, ono ličilo na otpad, izbacivali ste stare stvari, sada to izgleda prelepo, a čujem neke najave za narednu godinu da i kompletno dvorište treba da se sređuje. Pa taj deo nije bio vidljiv ni za posetioce, nekako smo ga skrijali, i to je decenijama ono što ne znamo gde i šta, ajde tamo, ajde tamo. Umeđu vremenu i zid popustio, malte ne je pao. Samo dve godine se čekalo na dokumentaciju za izradu zida i za izradu te nastrešnice. Plan i projekat je radio regionalni zavod. I mi smo mislili da preko projekta, međutim, iz ministarstva su nam odobrili drugi projekat, a mi smo s osnovnim sredstvima iz muzeja, odnosno iz budžeta koje dobijamo iz grada, ove godine srušili stari zid, izgradili, što je imamo običaj da kažem, novi stari, vidjet ćete posle da to lepo izgleda, i napravili smo jedan objekat gde sada odlažemo stvari koje smo prvo odavde pomerili, ili neke koje nisu za depo ili nemamo mesto, mogu napolje, ali moraju da budu na mestu gde je suvo. Tako da sad prilično dobro to izgleda u odnosu na rani period. Pretpostavljam da ćete posle i to da snimite, tako da radimo i ono što se ne vidi na prvi pogled. E sad, za sledeću godinu, da kažem, pošto su ovi radovi malo narušeno dvorište, vidite sami, većina nas je navikla da dvorište bude besprekorno,
Tako da ćemo sledeće godine raditi na sređivanju dvorišta, čim se završe svi ovi građevinski radovi i da muzej zasija opet starim sjajem, odnosno još lepši da nam bude. Ja volim da pohvalim ono što je dobro, a u ovoj godini ste zaista sjajno radili, uprkos koroni, padali su i neki rekordi po poseti, iako nije bilo Bugara, nije bilo stranaca. Koliko je plan za ovu godinu ostvaren, da li ste radili neke analize, to još nedelju, još dve nedelje do nove godine? Što se tiče plana posete, mi smo već do kraja oktobra premašili posetu u odnosu na 2019. koja je bila isto rekordna, mesec avgust je rekordan kao mesec od kada isto postoji muzej, od kada se vodi evidencija. Mi smo krenuli, da kažem, veoma dobro, januar i februar smo imali dosta posetilaca i onda mart, april, maj, maltene nije bilo nikog, mada nismo zatvarali muzej, uopšte bilo je pojedinačnih i onda jun, juli, avgust pa i do kraja jeseni, do kraja oktobra su nikad veći broj posetilaca i kaže, od to sam već i vama rekao nekoliko puta, od navijača Partizana koji su došli maltene organizovano do ambasadora Kanade, Amerike, Crne Gore, pre neke dane bio i ambasador Crne Gore Tarzan Milošić u posete, evo tih lično. Kaže, svi oni koji možda nisu ni mislili da idu, naravno ima tu dosta utjecaja i ova situacija, su došli u muzej, rekordna poseta, preko 90% gosti je bilo naših iz Srbije, a onih desetak možda tu nešto iz regiona ili na početku iz inostranstva, tako da i dalje smo najjeftiniji u Srbiji, znači karte 80 dinara, za decu 40, mi smo jedan od retkih muzeja koji ima veći broj posetilaca, ja mislim da tu Lepenski Vir i naš muzej najposećenije u odnosu na ove situacije. U nekim gradovima muzeji gotovo i da nisu imali posete zbog ove situacije, ali evo, mi smo iskoristili ovaj period i da nešto oko papirologije, oko predmeta sredimo. Sada nam je ono što je najbitnije, radimo reviziju predmeta, imamo obavezu da do nove godine završimo i to je sve završeno, 99% samo treba izveštaj da se objedini. I ono što isto mislim da je važno, nastavilo se sa projektom digitalizacije, da se svi naši predmeti digitalizuju, to je naša obaveza isto, tako da, kažem, što se tiče tih radova i posla, išlo i preko onog što smo planirali. I ono što nije ostvareno je, recimo u maju smo imali trebali da imamo manifestaciju muzeja za 10, odložena je za novembar u nekom manjem obimu, radionica je bila sa manjim brojem ljudi. Istorijska radionica nije održana. Pirotsko kulturno leto smo samo školu pletenja, znači nešto smo smanjili zbog ove situacije, ali kažem, skoro sve aktivnosti, čak i neke koje nismo u datom trenutku planirali, su ostvarene. I za kraj ovog razgovora, naravno, bit će vremena kad krene nova godina, ali planovi za narednu 2021. Pa po nama je najbitnije što ova situacija se ne održava prvo na budžet muzeja, on je isti za delatnosti, nešto povećan za neke druge stvari, tako da smo mi već napravili plan i program za sledeću godinu, čekamo skupštinu 28. decembra, nadamo se da će biti usvojeni. Sigurno ćemo konkurisati opet kod ministarstva, jer evo već 9 godina, svake godine bar jedan projekat prođe, ove godine je bilo Mila Panajotović je pripremila jedno izdanje, vrednost projekta je 400.000, uspešno je završeno. Samo da kažem da smo imali još dva izdanja, jedno o Čilimu, Saške Velkove na engleskom jeziku i Vlada naš sugrađanin je Pirotska kola i pesme, isto znači prošle godine tri. Planirali smo za sada, imamo tri projekta u planu. Od redovnih djelatnosti nadam se da ćemo biti, ako bude sajma, učesnici sajma, ako ne, ništa od toga, da ćemo izložbu sigurno u nekom obliku briga, ne briga, sve ono što smo, ćemo biti isto učesnici Pirotskog kulturnog leta, da ćemo završiti ovde dvorište, konzervaciju predmeta i ono isto osim dvorišta, depoji su nam možda isto sad problem, sređivanje depoa, sređivanje zbirki, neke stvari već godinama nisu sređivane, tako da nastavak programa
prekogranične IPA saradnje. Mi smo što se tiče papirologije sve za ovu godinu završili, naročito, ali nažalost nismo imali ni jedan sastanak. Imali smo u ponedeljak video susret, to se preko Skype-a sada odvija. Neka naša procena je da ćemo u martu imati konačno neke susrete, a i mi i oni smo početak nekih aktivnosti odložili za početak januara zbog ove korone, u Bugarskoj slična situacija. Ali što se tiče procedura javnih nabavki, to je sve završeno, s tim da ćemo realizaciju mjesto, pošto je već pomereno zbog korone, sad smo prebacili za početak sljedeće godine, vidjet ćemo, konkurisali smo još sa nekim projektima Kreativna Evropa, čekamo rezultate, možda neki film, neke istraživanje, tako da sve u svemu se nadam da sljedeća godina ne bude ništa slabije nego ova. Eto, kolega Ranđeloviću, čuli ste, poštovani gledoci, dobre informacije, jedva čekamo da se ovo završi i da ovaj muzej dobije jednu sasvim drugu dimenziju, sve više i filmadžija, sve više posetilaca i to je zaista ono što nas raduje. Denis, toliko za ovo jutro iz Muzeja Ponišavlja.